Kada se objavila vest da je devojčica nestala, javnost je ostala u šoku. Devojčica VP, koja ima 12 godina, iz Silbaša kod Bačke Palanke nestala je, piše blic.rs. Na sebi imala je bele pantalone i belu majicu, a iz kuće izašla je oko 21 čas i od tada joj se gubi svaki trag. Sestra njena za Blic rekla je da je devojčica rekla da ide da prošeta sa drugaricom i od tada se više nije vratila. Ona je sinoć oko 21 čas izašla iz kuće, ocu je rekla da ide da prošeta sa drugaricama i od tada se nije vratila, govorila je njena sestra. Nije rekla sa kojom drugaricom ide, znam otprilike sa kim se družila, pitali smo te devojčice, ali one kažu da ništa ne znaju i da se sa njima nije dogovarala. U vreme nestanka devojčica i majka njena bila je na poslu. Porodica moli da ukoliko neko vidi VP ili ima bilo kakvu informaciju, njoj to obavezno javi i policijskoj stanici. Međutim, na svu sreću pojavila se veza i devojčica nepunih 24 sata posle nestanka pronađena živa i zdrava u susednom mestu. Naravno, javnost je i iskomentarisala sve ovo, pa tako su ljudi komentarisali da uvek budete oprezni i da uvek otvorite četvere očiju. Na svu sreću, devojčica je pronađena živa i zdrava u susednom mestu.